Gospodine Jovanoviću, juče smo u razgovoru rekli da će ovo biti predivan događaj, da je ovo prava svetkovina, da su ovo trenuci koje treba pamtiti na ovom predivnom keju. Deca su tu, još samo da još neki razumeju koliko je ovo značajno, pa to bude i zaista na pravi način jedan događaj koji ćemo pamtiti i sa nestrpljenjem čekati. Krenuo je jesenji kros, već nekoliko trka je prošlo i prve utiske vaše, da čujem i prve poruke. Pa evo, kao što ste rekli, juče smo razgovarali da nas pre svega vreme posluži što nam se desilo. Na svakom krosu, pa i na ovom, imamo 29 trka, počeo od onih najmlađih cicibanki i cicibana do zadnje trke za radne kolektive, odnosno za počinjene trke pod nazivom Zdravi sposobno. Prva trka je negde oko, u 10 časova, a zadnja u 13 i 10. Ovako kako je krenulo, bit će jedan od boljih kroseva što se masovnosti tiče. Ako se ovako nastavi, bit će negde oko 3.500 učesnika, što je jedna izvanredna cifra za ovakav jesenji kros. Ja još pamtim kad sam ja kao osnovnoškolac učestvovao na ovakvim krosevima ovde. Pored, nije baš bilo ovako, ali kako vreme ide, ali sve je savremeni. Ali to smo sa nestrpljenjem čekali, sad ne znam da li je tako. Pa ima onih koji i sad čekaju, a i u moje vreme bilo onih koji su, da kažem tako, vatali krivine i nisu učestvovali na jednoj ovakvoj manifestaciji. Veliki broj naših sugrađana, kolega, shvata ovo i dođe na kros, a sigurno da ima i onih koji su, da ne kažem, protiv, ali jesu protiv ovog krosa. Kros je u stvari jedna masovna manifestacija za sve. Ovde dođu mahom oni koji su već uključeni u klubove. Da. Na kros treba da dođu i deca koja se ne bave sportom. To treba shvati i roditelji i njihovi profesori na stranici. Jeste, uglavnom... Ovo je za zdravlje trka. Jeste. Ako se okrenemo, sad je trka devojčica, ne znam koje godište, ali one najbolje stignu prve, druga, treća, deseta, petnesta, a oni koji su malo slabiji, koji ne treniraju, stignu, ne znam, 120 i 120, ali svi, evo vidite, svi trče, svi se kreću i niko nije tužan i nevesel, svi su veseli i imaju neku pozitivnu energiju pored reke i tako ovog zelenog. Još dva detalja hoću da izvojim. Jeste, u ovoj lepoj atmosferi to može da bude disonantno, ali imam utisak da se deca ne pripremaju dovoljno za kros, da nastavnici i profesori nemaju vremena da možda po neki čas pripreme naprave. To je prvi deo pitanja. I drugi deo pitanja, ima dece koja jedva dođu, hodaju, evo ih sada, jedva dođu. Dakle, deca su nam fizički nepripremljena, to je veliki problem. Pa jeste, sve ovaj, iz godine u godinu je to izraženije. Evo, ima njih 15 koji pogledajte. Su već na pola staze, su počeli da hodaju, što je nezamislivo da jedan dečak od, ne znam, 12 godina može da pretrči 400 metara. To je ovaj, da kažem, tragedija, ali je takvih je malo i to moramo da priznamo. Kolege, ja obiđem škole, uglavnom, ne znam sad u tim svojim planovima koji ih moraju da se drže, imaju 2 ili 3 časa za pripremu, što je jako malo i praktično nedovoljno, i oni ih samo onako malo pripreme da znaju oni početnici, prvi, drugi razred ili peti, šesti, kako izgleda tu na krosu. Znači, nemaju neku veliku mogućnost da ih spremaju za kros. A kros je, lepo ste rekli, jedna masovna manifestacija i na kros treba da dođu svi, pa oni koji nisu sposobni da istrče celu trku, oni će da prehodaju pola ili trećinu trke ili 2/3, ali opet su nešto uradili za sebe i svoje zdravlje. Ajde, neka ovo budu poruke, ništa zlonamerno. Vi i ja smo juče u razgovoru otvorili još jednu temu. Zašto u trci Zdravi sposoban, to ste vi lepo rekli, ne bi došli u trenerkama da skinu kravate i odela direktori, profesori, učitelji, nastavnici, da oni dadu primer. I ne samo oni, pa ja i drugi sam... koji rade, koji da. Ne rade. Ja sam vam to rekao juče. To bi trebalo bude pokret. Jedno od 7-8 godina unazad sam se ja zaista trudio svojski da to uradimo i bilo je tu, uglavnom su kolege profesori fizičkog vaspitanja 20-30, ali kroz 2-3 krosa smo videli da to ne ide i eto, u zadnje vreme ja pošaljem radnim kolektivima i školama i u tom programu je i trka Zdravi sposoban, pa ko želi izvolite, ko ne želi, ali trebalo bi.
I na kraju da konstatujem ono što jest, organizacija na izuzetnom nivou, došao sam od tuda sa starta, sve je ograđeno, ima dosta redara, hitna pomoć, vidim imate i sponzore, uvek obezbedite i po neke nagrade da deca pamte. Pa jeste, tu su nam ovaj, prvi i najvažniji naš sponzor je budžet, odnosno rukovodstvo naše opštine koje razume i podržava sport u celini, pa između ostalog i školski sport, a u tom školskom sportu je jedna od manifestacije i kros. Obezbedili smo puno nagrada za pobednike ovog krosa, slatki paketići, diplome, majice, medalje, svi dobiju, mislim da su i oni zadovoljni ti koji dobiju tu nagradu, a i oni koji ne dobiju, opet su došli tu, malo se družili sa svojim drugarima, popričali, malo prošetali i to je to. Kros je jedna takva manifestacija da je tu rezultat u drugom planu, ali opet oni najbolji, njima je važno da budu prvi. Sve što je bilo do vas ste uradili, vama sve čestitke, ostali su na ispitu, vidjet ćemo kako će reagovati. Hvala vam lepo. Hvala, prijetno.